Dobro jutro, Vojvodino. Ovog poslednjeg februarskog dana želi vam ekipa jutarnjeg programa. Do 9 sati smo tu, čućete mnogo priča, a nekoliko tema otkrivamo na samom početku. Danas pažnju posvećujemo penzionerima i njihovim problemima, a oni se najčešće tiču besparice. Evo i ovo jutro, osim svih tih tema koje ćete vidjeti, počinjemo pregledom najvažnijih vesti. Koleginica Asija Francisti je sa nama i bit će tu do 9 sati. Asija, evo za početak prvo dobro jutro. Dobro jutro i tebi, Ljubice, i dobro jutro svim gledalcima. Situacija u Pčinjskom okrugu koji je ugrožen poplavama polako se normalizuje. Zbog porasta vodostaja Crnog Timoka, štab za vanredne situacije u Zaječaru uveo je juče redovnu odbranu od poplava, ali se procenjuje da situacija nije dramatična. Da, još su samo izaostale informacije o vremenu u ovom pregledu vesti, tako da je vreme da vidimo senku. Mislim da će onima koji su se umorili od tmurnog vremena i ove kiše koja nam je padala danima, a i jutro smo mogli da primetimo u Novom Sadu, evo sada će biti srećni što vide Senku Stanković-Njaradi i što će čuti informacije od nje. Dobro jutro, Senka. Dobro jutro, Milice, tebi i svim ranoraniocima koji su uz nas ovog jutra. Naime, Vojvodina je ovog poslednjeg februarskog jutra najtopliji deo naše zemlje. Trenutna temperatura u Novom Sadu je 4 stepena, najhladnije je u Kikindi i Vršcu 2 stepena iznad nule, a najtoplije na zapadu naše pokrajine u Somboru 5 stepeni iznad nule. Dobro jutro, još jednom vreme da čujemo najvažnije vesti. Situacija na području ugroženom poplavama polako se normalizuje. Voda za piće u Boru još uvek nije za upotrebu. Ministarstvo poljoprivrede je preventivno zabranilo stavljanje u promet sirovog mleka sa 27 farmi i 46 porodičnih gazdinstava. Premijer Ivica Dačić očekuje probleme u nastavku razgovora sa Prištinom, a pred Skupštinu će tek kada dogovor bude postignut. Predsednik Republike Srpske Milorad Dodik imenovao Željku Cvijanović za mandatara za sastav nove vlade. Papa Benedikt XVI danas će po svojoj volji napustiti tron Svetog Petra u Vatikanu. Sada je 7:30, vreme je za opširni pregled vesti. Budite uz Asiju Francisti, nakon toga se vratite u ovaj studio i nastavljamo sa informacijama iz cele pokrajine. Dobro jutro, na početku vesti najvažniji naslovi. Uz jutarnji program. A pre nego što to saznate, vreme je za Saletovo ćaskanje, sa mnom naravno. Evo sada ćemo da pozdravimo one radijske slušaoce i kolegu Saleta Bujića koji ne može da dočeka da progovori u našem jutru. Televizije. Dobro jutro, Milice. Evo nas imate sada i na ekranu. Znam da jedva čekaš te minute sada. Pa, kako da ti kažem, u najavi sam hvalio društvo, da mi jako prija i da se radujem ovom druženju s tobom i izrazio nadu da i gledaoci i slušaoci u istoj meri sa radošću čekaju ovo naše druženje. Ja isto mislim da je tako, a sad neka nam se sigurno je jave. tako. Aleksandar Bujić, jutro s tobom, dobro jutro Vojvodino, neka nam se obrate i kažu šta misle o tom našem razgovoru. Naravno, samo ako misle lepo. Ovi koji misle ružno, nek kuckaju sebi. To je zagrada koja se podrazumeva. To je sve što je ekipa jutarnjeg programa pripremila za danas. Hvala na pažnji i sutra smo sa vama od 6:30 do 9 sati da vas razbudimo i informišemo. Ostanite uz RTV odmah nakon jutarnjeg programa, repriza državnog posla. Nemojte propustiti. Hvala na pažnji.